Hoću da se zahvalim njegove ekscelencije Tanžu Bilgiću na posvećenom radu, na velikom trudu, na ogromnoj energiji. I ovo je jutros divan znak i gest prijateljstva. Hoću da se zahvalim opštini Fatih i kompaniji Salkano, našem bratu Salihu, što je omogućio ovoj deci da pođu na ovaj put, što nije mali izazov za njih i veliko sportsko dostignuće. Prosečno će oko 130 km dnevno da prelaze i oni ne idu autoputem, oni idu teškim putevima. I želim im srećan put, ali to govori o sve ozbiljnijem, sve snažnijem i sve bližem povezivanju Srbije i Turske. I rekao sam malo pre Milici i Aleksandru, naše dvoje mladih divnih ljudi iz Novog Sada koji idu na put u Tursku, dakle, da oni u ovom trenutku ne predstavljaju samo sebe i svoj biciklistički klub i naš biciklistički savez, da oni predstavljaju celu našu zemlju, da oni predstavljaju sve one radnike koji su u poslednjih nekoliko godina dobili posao u turskim kompanijama, da oni predstavljaju sve one koji će tek da dobiju posao u turskim kompanijama. Ako bih mogao da kažem da nam je neka zemlja pomogla, naročito posle posete predsednika Erdoana ovde Srbiji, dakle, mi danas razgovaramo i o otvaranju prve fabrike posle ne znam koliko decenije u Malom Zvorniku, dakle, očekujemo nekoliko, 300 ljudi da radi u Malom Zvorniku, 300, 400 ljudi da dobije posao u Malom Zvorniku posle ko zna koliko decenija da niko nije dobio više od jednog ili dva radna mesta, dakle, da su nam naši prijatelji iz Turske omogućili veliki broj zaposlenih u Vladičinom Hanu, u Krupnju. Setite se katastrofe sa kojom smo se suočavali u Krupnju 2014. godine. I to je jedna od stvari zbog koje moramo da ostanemo beskrajno zahvalni i želimo još veći dolazak turskih investitora. Želimo još bliže i političke odnose. Sa druge strane, mi smo prošli put kada smo potpisivali, i vi novinari, i mi političari, ponekad imamo taj pomalo podcenjivački odnos, nešto nam nije zanimljivo. Kada smo potpisivali dogovore oko izvoza govedine iz Srbije u Tursku, vi obično znate da se svi bune i da svi kukaju u našoj zemlji. To nam je negde nekako nacionalni sport. Jeste primetili da po tom pitanju više niko ne kuka? Sad odjednom imamo novca da otkupljujemo od Srem, Šida do svih mogućih drugih kompanija, zato što je cena govedine otešla 20% gore, zahvaljujući izvozu u Tursku. Zahvaljujući velikom poslu koji nam je Turska omogućila, velikom tržištu koje nam je Turska omogućila. I to je tek početak. I tek ćemo imati mnogo prilika u različitim sferama društvenog života. Želim još da kažem da mi prethodnih dana naporno radimo, da su ovde bili ljudi na osnovu dogovora koje smo imali sa predsednikom Erdoanom i Bakirom Izetbegovićem, predsedavajućim predsedništva Bosne i Hercegovine. Mi želimo, kao što znate, ugovorili smo izgradnju deonice puta, sekcije puta, kako hoćete, Čačak-Požega. Nama ostaje još 60 km do Kotromana, dakle, prema Višegradu, do granice sa Bosnom i Hercegovinom i Republikom Srpskom, i ostaje još 107 km njihovih tamo prema Sarajevu. Mi imamo još 20 km u ovom severnom delu preko Kuzmina ili pored Kuzmina da se spojimo sa Račom, pošto taj drugi, taj kružni autoput koji bi trebalo se završava, bi s jedne strane išao preko Bijeljine, Brčkog do Tuzle, kako su zamislili u Sarajevu, zatim dalje preko Žepča, Zenice i Sarajeva, ali onda bi preko istočnog dela Bosne i Hercegovine i tog dela Republike Srpske izlazi ovamo na, kako ga mi obično zovemo, užički zlatiborski deo na Kotroman i odatle na Požegu. Tako da mi oko toga već razgovaramo sa turskim investitorima, tražimo najpovoljnije uslove za finansiranje tog dela, pošto to danas mogu da kažem da možemo, jer rezultat u prva tri meseca je zaista izvanredan i rezultat u prva četiri meseca, što se fiskala tiče, rezultat u fiskalu možemo sa potpunom sigurnošću da kažemo koji je, imat ćemo i posle aprila suficit, iako je bio predviđen veoma, veoma značajan deficit od gotovo 370 miliona evra, a imat ćemo suficit na kraju aprila, i to bez ikakvih jednokratnih uplata u budžet. To govori da će ljudi moći da osete dodatne promene na bolje i što se tiče njihovog životnog standarda i plata i penzija. Čestitam vladi, čestitam svima koji su na tome radili. Moramo još žešće, još jače da radimo, da još podignemo građevinsku industriju koja je bila najveći zamajac pre svega u martu.
Marta mi je bio izvanredan. U martu smo gotovo pet imali. 5% pojena smo imali rast u martu i mart nam je najzaslužniji za ovoliki rast. Mart, januar, februar nam je uvek nešto loši jer imamo i praznike i sretenje i kratak je, ali u martu se sve podiglo i želim da ukoliko nastavimo sa takvim uspehom i održimo stopu rasta preko 4%, što bi značilo da imamo bar dve kiše tokom leta za kukuruz, onda mislim da nemamo nikakvih problema sa, i ako to bude još u godinama koje su pred nama, onda je Srbija mnogo, mnogo brže će pristizati ekonomski i životni standard zemalja Evropske unije, oni koji su neuporedivo razvijeniji od naše zemlje. Hvala našim turskim prijateljima i sa radošću iščekujem naše susrete sa predsednikom Erdoganom. Imamo mnogo toga da razgovaramo i o situaciji na Balkanu, našim dobrim političkim, prijateljskim i daljem unapređenju naših ekonomskih veza. O broju turista da ne govorim. I interesantna je jedna stvar, primetit ćete da turski turisti koji su postali broj jedan u Srbiji, i na tome hvala i predsedniku Erdoganu, i na tome hvala turskoj vladi, na tome hvala Tanju, tebi prijatelju, dakle svima, Turci ostaju po dva i po tri dana, ne samo na jednu noć, oni posete sve naše znamenitosti u Beogradu, nikada ne propuste da obiđu Stambol kapiju ovde koja je iza nas, a plašim se da mi kad odemo u Istanbul da ne pronalazimo lako Beogradsku kapiju koja je izuzetno prelepa i na veoma važnom mestu. Ali i to će se promeniti jer i Beograđani, i ne Beograđani, već svi građani Srbije veoma, veoma vole Istanbul. Šta da radimo, nama je Istanbul bliži od Ankare. Tako da ja sad idem u Ankaru pošto je glavni grad i pošto me predsednik Erdoğan tamo pozvao, ali Srbi vole Istanbul i mi smo tamo uvek išli i tako će i da ostane. Pa možda dobijem poziv za dan, dva kasnije, vidjet ću, još ne znam. Dobro, a kako gledate na to što je Dodik ide, što se već zna da on... Ja mu želim uspešnu posetu, svakome želim uspešnu posetu, tako da, ja, kako bih vam rekao, da sačekamo još koji dan da vidimo da li će Srbija dobiti zvanični poziv ili neće. Mi imamo dobre, odlične odnose sa Ruskom federacijom, želimo da ih imamo, da imamo još bolje. Mislim da je malo lidera u svetu sa izuzetkom Recepa Tayyipa Erdoğana koji su toliko sastanaka imali sa predsednikom Putinom. Tako da, kako bih vam rekao, u narednim danima, dakle 3. ili 4. znaćemo tačno šta će biti oko 8., 9., 10. i tako dalje. Ali nemamo tu, naš je posao da razgovaramo sa svima sa kim možemo i naša pozicija je da probam da se ne pravim da nisam razumeo sadržaj vašeg pitanja, već da probam da odgovorim in medias res. Dakle, Srbija je nezavisna zemlja. Nezavisna posle mnogo godina i u donošenju svojih odluka. Da budete nezavisni, u svemu tome potrebna vam je mnogo snažnija ekonomija, potrebno vam je i snažnije rukovodstvo nego što smo imali i potrebno vam je da izdržite mnoge stvari u međunarodnoj areni koje nije jednostavno izdržati. Da biste stekli tu vrstu poštovanja, morate da pokazujete i veću vrstu odgovornosti i veći stepen ozbiljnosti i da izdržite mnoge stvari koje inače ne biste morali. Ali to je izbor Srbije. Izbor Srbije je njen put ka Evropskoj uniji, izbor Srbije je njeno prijateljstvo sa Rusijom, Kinom i Turskom i da nikome ne dozvoli da se u to meša i da ne uvodi sankcije Ruskoj federaciji. Izbor Srbije je da bude vojno neutralna, zato mora da jača i u vojnom smislu. A da li su svi uvek zadovoljni? Ja mislim da su svi uvek pomalo nezadovoljni, ali to je nama najbolji dokaz da vodimo najbolju politiku u interesu Srbije. Moj posao kao predsednika Srbije je da vodim politiku u interesu Srbije. Kao što je posao Recepa Tayyipa Erdoğana da vodi politiku u interesu Turske. Kao što je posao predsednika Putina da vodi politiku u interesu Rusije. I nije moj posao da se bilo kome dodvoravam na kugli zemaljskoj, pa čak ni našem narodu, već da pronalazimo najbolje rešenje za naš narod i za naše građane. Dakle, ja se i dalje nadam nekom skorašnjem pozivu, da li će ga biti, vidjet ćemo. Znači, to bi bilo za dan pobjede, četvrti poziv za dan pobjede. Ne mogu da kažem da očekujem, nadam se.
ovih dana ćemo imati potvrdu ili negaciju ovoga što sam rekao. Ne treba im ta grupa. Dovoljno je samo da kažu i da se njihovi građani tako izjasne. I oni to hoće. Mislim, ne vidim ima, postoji saglasnost dve volje. Da li to može da im ide mesec dana brže ili mesec dana sporije, to je druga stvar. Mislite da je nama potrebna neka grupa? To sam ja htela da vas pitam, hoće li tako nešto? Kako bih vam rekao, Srbija nema nikakvih aspiracija za ulazak u bilo kakve vojne saveze, pa ni u NATO. Ako neka druga vlast i neka druga vlada bude želela da to uradi, sasvim sam siguran da je nikakva grupa neće biti potrebna. A što se mene tiče, ja ne mislim da je to put Srbije i ne mislim da je to najbolji izbor Srbije. Mislim da politika koju danas vodimo je najbolja, najpametnija i najsigurnija za Srbiju. Jer kao što vidite, Srbija u poslednjih nekoliko godina najpre uspela da se izvuče iz bankrotstva. Uspela je da konačno dostigne i stopu rasta, da spusti nezaposlenost za više nego dvostruko. Srbija je uspela da treću godinu za redom ima suficit u svom budžetu. Srbija je uspela, pošto ljudi ne govore o svim parametrima, jedina da značajno smanjuje javni dug, što po prvi put govori i Fiskalni savet. Ja kada sam postao predsednik vlade, bilo je 77%. Danas je 57%. Taman koliko je bilo na kraju 2012. A bit će nam 50-51% na kraju ove godine. Značajno manje nego 2012. Ja mislim da su to rezultate zbog kojih ljudi mogu da budu zadovoljni zbog naše budućnosti. Ono gde svi imamo loše rezultate i što ću da ponavljam svaki dan i što mi ne da da se radujem i ni rastu od 4,5%, ni svakako značajno boljem životnom standardu koji će dodatno uslediti krajem ove godine ili u drugoj polovini ove godine, zavisi od odluke vlade, a to je broj rođenih u našoj zemlji. Ne znam šta da radimo. Ne znam šta da radimo, sve svetske stručnjake, sve koji mogu da nam pomognu, pozvaćemo. Za to nam je potrebno 5 grupa ako možemo da nađemo najboljih i najstručnijih ljudi, ali pre svega mislim da je važno da ljudi osete da u Srbiji mogu da imaju bolju budućnost, da bi onda, da ne bismo gubili veliki broj ljudi zbog njihovih migracija i napuštanja Srbije, a zatim naravno i da vide budućnost za svoju decu i da ostanu ovde. Tako da, zato se ovoliko trudimo, radimo i borimo da ove stvari popravimo. Ali mi svoju politiku nećemo da menjamo. Imaćemo prijateljski odnos sa Rusijom, nećemo da uvodimo sankcije, nećemo da idemo u vojne saveze, ni u NATO, ni u neke druge saveze. Prosto vidjet ćemo da se držimo naših postulata, da se držimo naše politike i da nam zemlja ide ubrzano napred i da time možemo da se pohvalimo. I da naravno sačuvamo mir i stabilnost, što je od najvećeg značaja. I da umemo da gledamo kroz prozor i da vidimo koliko je danas veće poštovanje prema Srbiji nego što je bilo pre nekoliko godina. Ja sam zadovoljan radom načelnika generalštaba, nisam se bavio time. Vidjet ćemo, nisam čak ni znao da vam iskreno kažem. Nije me vojni kabinet upozoravao zato što sam, kao što razumete, potpuno opsednut i Kosovom i svim drugim problemima sa kojima se suočavamo. Ali će svakako biti ne beznačajnih ili, ako hoćete da potvrdim, značajnih promjena i u vojsci, ali uveren sam i u policiji Srbije. Razgovarao sam o tom i sa Nebojšom Stefanovićem i sa Aleksandrom Vulinom, zato što prosto ne može da se dogodi kada vam dođe generalna inspekcija u posetu nekoj jedinici, da odjednom tog dana polovina pripadnika te jedinice nije tu. I to nije tu ne zato što rade nešto drugo, nego zato što znaju da ne može u određeno vreme da se pređu fizičke prepreke ili da se nešto preskoči ili nešto pretrči ili ne znam više šta sve. Prosto ako to nismo u stanju da uradimo, onda o čemu sve pričamo? Šta da radite sa MIG-ovima i sa svim drugim? Ali ne bih nikoga zamarao svim tim, mislim da je već danas tu mnogo toga popravljeno, mnogo toga se uozbiljilo i da se već danas ljudi ponašaju neuporedivo odgovornije. Vojska je svakako jedan od najboljih, ako ne i najbolji sistem koji imamo u našoj zemlji. Ja sam rekao ono što svi misle, znači stvarno ovo izgleda, smeju nam se svi u svetu, smeju nam se svi u svetu. Mi ćemo da gledamo da nešto uradimo, bar da neko smo
ne mislim da smo za bilo šta krivi, država je tu da mora da odgovori, da štiti svoje dostojanstvo, ali ovo postalo onako sasvim besmisleno, tako da možda je bolje da samo ćutite i pustite, nek rade šta god hoće i to je to. Ako ništa, bar da ne mogu da nam govore, isti ste svi i nema razlike između vas, tako da nek se svađuje sa Slovencima, sa Crnogorcima oko granice, sa kim god hoće, sa Mađarima oko INE, sa kim god hoće, mi da se nekako sklonimo po strani. Neće oni o tome ni da pričaju. Oni su juče počeli da govore o tome kako su krenuli sa upravljačkim timom. Tek da bi ispunili formu. Neće oni to da rade. Pa jesu vam to rekli juče i onaj Hodžaj i prekjuče i onaj Bljerim Šalja. Savjetnik Tačiv ili Haradinev, više ne znam. Obojica su rekli da neće da formiraju zajednicu srpskih opština. Nego tek kao konačno rešenje, da je maksimum onoga što Srbi mogu da dobiju je zajednica srpskih opština, ako priznaju nezavisnost. Oni ne razumeju da, pošto to ne piše u Briselskom sporazumu, to je njihova obaveza po Briselskom sporazumu, nigde se ne pominje nezavisnost. Nigde im se ne pominje Ujedinjene nacije, iako je u prvobitnom nacrtu to stajalo. Ali ja nisam želeo da to prihvatimo i onda su sledili oni pritisci koje nismo želeli da prihvatimo, odolili smo im i toga nema. Ali oni kao da nemaju tekst, stvarni tekst, nego kao da imaju nacrt, pa sanjaju o nekim stvarima. Ali ne žele da ispune svoje obaveze, ja vam kažem unapred, neće ih ispuniti. I zato će oni da guraju i da traže najveći mogući pritisak na Srbiju kako bi se to rešilo. Oni to smatraju već završeno. Mi smo nezavisna zemlja kao Kosovo, a vi Srbi radite šta hoćete. Pa kako onda da kompromisa dođe? Pa teško, kao što sam i rekao. Samo što mi moramo da se ponašamo odgovorno i ne smemo da pokazujemo i ne smemo da odgovaramo ja i nećemo ništa. Ne, mi moramo da učestvujemo u razgovorima i moramo da se borimo i moramo da pokušamo pronađemo rešenje. I ne treba da se plašimo rešenja. I ne treba da se plašimo rešenja jer sam ja video strašan strah kod svih naših ljudi od bilo kakvog rešenja. Najbolje da se nikad ništa ne reši. Najbolje da bauljamo polako, malo napred ako možemo, da čekamo neku novu priliku za neki sledeći sukob iz kojeg bismo izašli tako što bismo nestali. U svakom, u fizičkom, političkom, ekonomskom i svakom drugom smislu. Ako to nekom nije jasno, ja stvarno to nisam u stanju da objašnjam. Ne zato što su Albanci mnogo jaki, već zato što protiv sebe, kao što smo imali tad, imamo i danas u smislu kosovske nezavisnosti i Amerikance i mnoge druge moćne zemlje. Hoće li se to promeniti za 5 ili 10 godina? Teško. Neko će da kaže stvari se u svetu menjaju, menjaju se, veća je snaga danas i Kine, i Rusije, i Turske, i mnogih drugih. Ali je se nešto bitnije na terenu promenilo, osim što je Srba sve manje svuda. I u Beogradu. Osim što nam se doseljavaju ljudi iz drugih delova Srbije. Pa mi pokažete gde to, samo u 3-4 opštine, to čak više nije ni Novi Pazar. U prva 3 meseca imamo više rođenih beba nego prošle godine. I to je u Beogradu zbog migracija, a ne zbog ne znam čega, nešto bolje u Novom Sadu, u stvari nešto manje loše u Novom Sadu. Ali Kruševac, Čačak, pa katastrofa. Kad pogledate brojeve, zato jurimo da idu fabrike u Kruševac i Čačak, da bi smo rekli ljudima imate budućnost. Važno je da nam ostanu deca tu i više mu uopšte ne interesuje što će neko da mi govori jao i to je iznajmljivanje, izrabljivanje žena, iznajmljivanje ne znam čega, to je ovako, to je onako, stvarno to ne mogu više da slušam. Ako neko neće da razume i neće da pogleda brojeve i ne vidi ništa, kao što sam im jučer rekao, a koga vi lažete da imate 4,4 miliona, koga vi lažete da imate 3,5 miliona, koga mi lažemo da imamo 7,3 miliona stanovnika. I svi znamo da je to značajno manje. I da je to iz dana u dan sve manje. Samo što volim je tako, pošto smo mnogo jaki, pa onda dodajte, svako sebi da doda po 400, 500, 600, 700 hiljada, tako ćemo da izgledamo sebi jači. A ovako idemo u demografskom smislu. Sad u ekonomskom smislu idemo ovako i zato bi bilo veoma važno da pokušamo i te stvari da izmenimo i da razumemo stvari oko sebe. Ja sam juče pitao sve njih, nisam dobio odgovor. Pošto sam, znate, svi smo naučili, čitamo ovako, i uvijek nam je napisano u tim pripremama. Ta i ta zemlja podržava sve druge aspirantske težnje
zemalja u regionu da postanu deo evroatlantskih integracija, a one koje ne žele atlantskih, onda evrointegracija. Mi smo spremni da vam ponudimo svaku stručnu, ovakvu i onakvu pomoć. I onda sam me pitao, ajde, stani malo, zustavite se. A ko je ovde nekad nekome pomogao? Osim ako mu nije nogu saple u najmanju ruku. To nam je još dobro ako vas neko saplete samo. A onda nam je ko šlag na tortu došlo da smo videli kako je zemlje Evropske unije na Balkanskom sastanku, kakav je Brdo Brioni, kao što su Slovenija i Hrvatska, mogu da jedni drugima postavljaju pitanje i da pitaju Tuska ko je u pravu. Tako da, kako bih vam rekao, e tako to izgleda kod nas. Zato što su svi naučili šta je to što voli da čuje Merkel, šta je to što voli da čuje Macron, šta je to što voli da čuje briselska administracija, a da li je to realno, pa nije realno. I Bojko je juče dobro rekao, ovo je bio najbolji sastanak, makar smo otvoreno razgovarali. Bar da se ne lažemo da je sve lepo i da je sve dobro, ako ništa, mogli smo od Vučića da čujemo kako stvari stvarno stoje, pošto šta će ko da mi odgovori. Pitam Filipa Vujanovića, super, evo, mnogo se volimo, šta je to Crna Gora pomogla Srbiji? Ili obrnuto? E to sam uzeo, još sam rekao da sam uzeo najbolji primer, nemoj da pričamo o drugim primerima. O Srbiji, Hrvatskoj, Hrvatskoj, Sloveniji, Bosni i Hercegovini sa svima drugima i tako dalje. Ali mi moramo da razumemo u Srbiji, ne kažem da smo mi uvek bolji, kažem da smo svi isti, pretpostavljam, ali mi moramo da razumemo da mi samo zajedno sa regionom možemo da guramo napred. Sami ne možemo nigde. Sami ne možemo nigde. Zato sam juče ponovo potencirao i naglašavao neophodnost ostvarenja ideje jedinstvenog, ne samo tržišta na Balkanu, već jedinstvene ekonomske zone, da probamo da što više ujednačimo i subvencije i takse i poreze i sve drugo, da ljudi imaju iste uslove svuda i da mogu da posmatraju to kao jedinstveno tržište. I to nema veze sa tim, pošto onda neki kažu, ne, ne, mi ćemo pre u Evropsku uniju, ma nije važno. Dok ne uđemo u Evropsku uniju, ljudi moraju da žive i moramo da imamo ubrzani razvoj. I evo, mi smo u toj prvoj grupi zemalja, dakle dve zemlje, Srbije i Crna Gora, zatim drugi blok zemalja su Albanija i Skoplje i Makedonija i ono što oni nazivaju zemlja plus teritorija, dakle to su Bosna i Hercegovina i Kosovo. Znači, i mi koji smo tu kao front runneri, kao predvodnici, mi želimo da napravimo tu ekonomsku zonu, zato što smatramo koliki je njen značaj. A ne kao i ajde da mi požurimo u Evropsku uniju, baš nas briga za sve drugo. Pa nama je izvoz u Bosnu i Hercegovinu značajno veći nego izvoz u mnogi od najvećih evropskih i svetskih zemalja. Nama je izvoz u Crnu Goru, ljudi, 700 i nešto miliona evra. Izvoz u Crnu Goru nam je 700 i nešto miliona evra. Pa znate li koliko porodica od toga živi ovde? Znate li koliko porodica radi ovde zbog toga? Prosto to, mi moramo da naučimo da gledamo kroz prozor, a ne da budemo sebi samodovoljni. Jer kad god smo sebi bili dovoljni, bez razumevanja onoga što se zbiva u okruženju, onoga što se zbiva u svetu, stradali bismo i to bi završilo sa teškim posledicama po našu zemlju. To je ono što ne sme da se ponovi. Ima li još neko pitanje? Danas ste izjavili da niste optimista i da Albanci neće formirati zajednicu.